Nice. Was machen Sie? Was machen Sie? Yebigana. Escribo ya, ya para poder vivir. Io pan, prestali bucciaia un po' dove vedete adesso. Anche te in principe. E inizi nando gradi o cucciolo crane. Ma ne va su te che gradi. Ma vedi me. Ah, ne stesso, vieni tu. Ora, ora. Dobro si zaključi. A tu ima opet, nekako. Opet, ljudi moji pa. Ovo se vidite, dečka na miru pa. Imat ćete problema sa mnom, znači. Na to očekujem. To očekujem. Zašto pucate kad nemam ništa? Zašto su dubovi, nema niko drugo gubiti. A farmaju kiloje na tebi, nemoj se više. Nemoj kog drugo gubiti, moraju tebe. Bolticom je ubio, bolticom. Bolticom. Dođi, gledaj, gledaj, gledaj. Pan, tu je dole ne. To me još pogodi u glavu. Neko kuću, ali to nije njihova. Dobro, da ne možete da dođete dole, ej. Gdje ćeš da dođemo? Dole. Ja odat tu gore. Sad će vas ubit, ali šta neće? Ma neće, u bunju smo ono, ja napadnem. E, ja sam kakav čoban, ej, tu su. Ej, imaš dve i pojede drva. Ko je čoban? Pa mora sam ići kakat, ona. Pa baš ono, mislim, kaj seriš kad se novci dijela čovječe? Kakav seljo je. Ne znam gdje su otišli, nisam izvirio, jel su prošli vuda i prošli ti je medijed, onak, metar od paca. Sad sveće ne napadaju. Da. Evo ga gore, na pećini je. Na pećini iznad. Aj čekaj da krenu unutra. Da, neće, mislim da nas je čuo ili vidio. Vidiš ga? Ne, ne vidim ga. Skrijem se. Eš to, naučio sam veliku kutiju, odlično, eto. Pa da? Ne znam, zelka. Kaj ima? A ništa mi. Znači mozo stvari, nisi? U kuću, brzo. Gore, jel? Tamo. Ne ga vidiš. To je možda shadow, ne vidim. Znači iza tog kamena drvo. Aaaa, vidim. Vidim. Najbić. Ovo je Borka. A se moji roditelji čuo na 20 km. Shadow. Tipa jedna, dve puške, tako. Dečki, ili trebate guns for hire? Raspodijelat se treba, ne treba odnjet sve. Kao, escorting party. Doš ne, za 5000 drva, evo. Da nam ukradete nešto, ne hvala. Ne, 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 baš pro proper escort, ono. Mi smo ljudi od povjerenja, ono. Je, definitivno, siguran sam. Daj se bože. Pun nepovjerenja, pun nepovjerenja, užas jedan. Sjedo recimo stvarno, smo ti vratili bolticu smo, e, bolticu smo vratili čoveče. Čoveče. Da, da, lik je stvarno dobar, vratio mi je bolticu. Eto. Duše, bila je polovljena i prazna. Pa nema veze kakva je bila. Da, naši si bolticu, ono, i mi smo ti vratili. Nakon što smo te ubili, naravno, ali nema veze, ono. Ali ti si prvi pucao kad smo kod toga jebi ga. Ja. Čalu na stranu, ako trebate stvarno escort, ovo je... Stvarno, gle, ja jesam pucao, ali vi ste prvi dogovorili taj pucanj. Dogovorili smo se da pucamo jedni na drugi. Ne, ti si prvi pucao zapravo. Pa da, ali smo se dogovorili da pucamo jedni na drugi, jel? To je drugo. To je drugo, sad. Nismo
smo o tom pričali. Kao što on čaj, okej. Ko? Čekaj brzo. Nemoj me pucat, joj. Bože moj. Ko te puca? Ko me to puca? Ne znam. Stižem, stižem. Neko puca po tebi, jel da? Da, ja sad po njemu, to je s njoj. Ne, nije siguran, ja sam. A e, mališa, e. Ne imaš to. Ovo će ti uzeti, ovo će ti uzeti, ovo će ti ovo, ovo, ovo. Uzit ću ti ovo tu. E, briši sad. Nisam vidio više ovdje. Sad bi ti vidio sjekiru u smjeru. Čekaj da ti pomognem da brže dođeš. Aha. Ne moraš. Evo ga. Pomogao sam. Ajo. Ajo. Imamo novi Thompson, ne? Ajde. Ejo.